prošle nedelje nam se pokvari veš mašina, mislim kvarila se ona i pre toga, ali ovog puta je kvar bio fatalan. Šta da radimo? Morali smo da kupimo novu, platimo online, prežalimo pare. Pričam Jani šta je bilo, ona kaže čekaj, pa zar ti nisi u Adiku, što nisi podelila na rate? Ja kažem pa ne mogu da podelim na rate ovako kad plaćam online. Možeš. Gde živiš? Naravno da možeš. Ako imaš Adiko kreditnu karticu, sve, bukvalno sve možeš da podeliš na rate ako imaš mobilnu aplikaciju. Ja rekao kako to nisam znala kad sam plaćala. Kaže ona pa nema veze, otvori mobilnu aplikaciju i podeli sad na rate ako si već platila. Ja sam mislila da je to nemoguće, ali onda sam shvatila da je 2020. godina, da je 21. vek i da je sve moguće. Otvorim mobilnu aplikaciju, podelim na rate i lakše dišem 3 meseca.